Ajmo. Aj, pomerite se. Levo, desno. Evo, levo, desno. Ja sam upaljena. Samo moment. Samo sekund. Dobro, čekamo. Idemo još. Čekamo. Breno, može vas malo desno. Hvala vam puno. Hvala puno. Ali ja sam Ali ovo jako, ja Samo pola ne sekund. vidim, ali ne vezi. Ajde, tu sam. Super. Može. Jel možemo? Ajmo. Breno, hoćemo da krenemo prvo od Ljubljane. Vratili ste se, vidim da još uvek sumirate negde i utinski, da ste malo i umorni, čini mi se, od nastupa i od svega. Kako je bilo? Pa, ta Ljubljana je, koncert u Ljubljani je planiran, znate da se veliki koncerti planiraju 6 meseci do godinu dana unapred, taj koncert je isplaniran. Nažalost, ono što se desilo, preminuo je požuri, volim. Nažalost, preminuo je jedan moj najveći prijatelj koga sam imala u životu i saradnik sa kojim sam počela da pevam daleke 81. godine. Naravno da je jedna takva situacija i da je bila toliko, prosto se nisam nadala da će mi biti zaista toliko teško. Zašto? Zato što čovek izgubi, vi znate šta sam ja sve i preživela i doživjela, vi ste nekako novinari, očevici svega toga dobrog i lošeg, jednostavno. Dobrog i lošeg, jednostavno u mom životu. Ja znam da teško je bilo jako. Drugovi, prijatelji, iskreni prijatelji, roditelji, familija, meni je Saša bio zaista kao rođeni brat. To nisu osobe koje vi možete da prebolite. Niti za jedan dan, niti za 2 dana, niti za godinu dana. Međutim, ja se zaista iskreno nadam, čovek upozna neku novu vrstu duševnog bola gde je otišlo puno mojih prijatelja i saradnika. Najveće iznenađenje za mene je bilo kada mi je 1991. godine preminuo Raka Đokić u roku od 7 dana. Međutim, mi smo čak eto i posle Rakine smrti, ne volim da izgovorim tu reč, uvek kažem posle njegovog odlaska, nastavili smo sa poslom zato što smo imali jednostavno zakazanu turneju po čitavoj zemlji. Saša je osoba koja, prijatelji ne mogu da se prebole ni za 1 dan, ni za mesec dana, ni za 100 godina. Tako da smo nastavili sa turnejom. Ja sam bila, kako da vam kažem, teško je pisati uopšte tu emociju gde izlazite kao profesionalac. Možda svi ljudi koji se bave nekim drugim poslovima, ne znam, ako su lekari ili vaša profesija ili ne znam, vi možete da uzmete 7 dana slobodno. Mi radimo ceo život onda kada svi drugi ljudi se odmaraju. Nove godine, rođendani, proslave, bilo šta na ovom svetu. Mi smo ljudi profesionalci i navikli smo tako. Verujem da Saša Popović, on nikad ništa nije jednostavno otkazao i ja sam vođena jednostavno čitavom tom idejom. Došla sam na koncert gde mi je trebala zaista jako, jako velika podrška publike i celog mog tima gde je tamo bilo u organizaciji, bilo je 150 ljudi. Vi znate da smo mi otkazali koncerte u Zagrebu zato što sam ja polomila nogu nesrećnim okolnostima.
Znači, više nije dolazilo u obzir bilo šta da se desi, da se bilo koji koncert otkaže iz čitavog tog opusa. Tako da je ovo bio jedan šok iz vedra neba, gde mi je zaista trebala velika podrška publike već na početku, gde sam se lomila sa jednom tugom u duši, jednom knedlom u grlu da započnem i da nastavim jednostavno taj koncert. Ali kad se setim da sam sa polomljenom nogom 10. decembra pevala još sat i po da bi završila koncert, iskreno vam kažem, sve te vrste fizičkog i psihičkog bola, date da nekako čoveka ojačaju, da vi kada ja želim da nekako odbolujem i da isplačem sve ono što me bolelo i prošle godine i ove, ali znate kako, mi svi živimo u jednoj mašini gde ako ste vi lokomotiva te mašine, vi nemate pravo jednostavno na odustajanje. Tako da se zahvaljujem zaista i medijima, svima vama. Zahvaljujem se publici u Ljubljani koja mi je prosto dala mi je tu volju, snagu i energiju i jako sam zahvalna što sam uspela da izdržim taj koncert. Taj koncert smo posvetili Saši Popoviću i posvetila sam naravno u svojim mislima i pokojnoj Marini Tucaković i Kornelije Bati Kovaču i pokojnom Raki Đokiću i svi oni koji su nas napustili tako iznenada. Tako da, eto, to bi bilo to. Uspela sam ovo da izgovorim, a da... Breno, moram da vas pitam, pominjali ste koncert u Zagrebu, evo sada će biti 23. marta 6. Poslednji put kad je bio koncert desila se ta nezgoda sa nogom. Da li sada možda zbog toga imate tremu, jer da kažem, vraćate se na mesto zločina na neki način? Kako gledate sada na taj koncert? Znate šta, ja nisam plašljiva žena, mislim, to je svima jednostavno jasno. Ja imam taj nekakav, ne mogu da kažem, ne volim da izgovorim tu reč, ali ja sam radoholik i volim da se upuštam u challenge i volim da idem na mesto zločina i volim da savladam sve svoje strahove i da savladam sve svoje bolove. Verujem da ste svi vi doživeli gubitak nekoga koga mnogo volite, bake, deke, nebitno znači koga. Bili su teški trenuci od one korone gde smo pogubili toliko nekih prijatelja i svega toga. Nekako čovek očeliči, ali znate kako, bitno je, ja kažem, ja bi zaista volela kad bi mogla da isplačem svu tu količinu bola, zato što čovek ne može da stigne da isprocesuira sve te teške stvari koje nam se dešavaju u životu. Znate ono da kažete, sad ću da plačem 7 dana, pa da budem u pidžami i da odbolujem to, nego život vas tera već da sutradan stanete na noge i da, znate šta, imate porodicu, imate firmu, imate, ne znam, mnogo ljudi koji žive i zavise jednostavno od mene. Tako da život jednostavno moramo da idemo dalje, a moram da kažem iskreno, ja se zaista radujem pre svakog izlaska na scenu, zato što je to za mene jedan psihofizički lek. Činjenica da jeste me bolela noga i da to nekako, kako da vam kažem, bole i ne prolazi. To je ono nešto, stalno vas nešto podsjeća da ste živi, da ste se negde emotivno i fizički negde slomili, ali ja tog trenutka kada izađem na scenu, ja tog trenutka zaboravim na sve i to je za mene jedan psihički lek za moju dušu, tako da verujem da i publika koja dolazi na moje koncerte svih ovih godina, radim 43 godine, možda mnogi kriju koliko je to godina, ali to više je prosto smešno. Trajanje je jedini pravi
znak nečijeg kvaliteta ili tako. Ali tako postoji da se radujem. Izvinite što vas prekidam, postoji lepe vesti, Aleksandra Prijović čeka ćerku. Tako je, Kako da. ste reagovali kada ste čuli, eto, konačno će njena želja biti ispunjena? Da, pa oni su došli, mi smo imali jedan porodični ručak i njih dvoje su došli i zvanično baš su došli kada su dobili rezultate. Filip i Aleksandar su rekli da ste vi mediji već unapred to znali, tako da to nisam dala, ali ja obično verujem ono što mi njih dvoje lično kažu, tako da šta da vam kažem, život, jedni odlaze, a drugi dolaze, to je nešto čemu se, moram da kažem nekako, svi živimo za taj trenutak i ne znam, bit ću mnogo srećna. Naravno, okrenućemo se i na vino, zbog čega sam došao. Samo ću zbirati, kažu ljudi da estrada više neće biti ni nalik onoj estradi kad nema Saše Popovića, a opet s druge strane šta će biti sa zvezdama Granda, kako je budućnost iz vašeg ugla, onako gledamo? Pa vidite, to je više, ja tog trenutka kad sam izašla iz Granda, ja zaista se nisam bavila tom tematikom. Saša Popović je bio jednostavno jedna unikatna ličnost. Koliko smo se mi nekako gradili tokom te neke naše zajedničke karijere 10 godina, toliko smo mi gradili naravno i njega i njegovo iskustvo i kada smo pokrenuli Bobo, Saša i ja Grand produkciju, zaista nismo imali baš fenomenalne komentare od medija, to moram da priznam, a kao što vidite i sami nikada od toga jednostavno nismo odustali. On je zaista bio jedan jako ozbiljan fajter u tom smislu da ako dobije kritike, onda nastoji da nešto popravi i jako je bio kreativan u toj priči, a nikada se nije uspavao na nekim lovorikama. On je jednostavno čovjek koji je doživao, ipak je najveću karijeru doživao u periodu od 82. godine, 81. do 90. godine kad smo mi radili kao Slatki greh. Posle toga je pronašao profesiju u kojoj je zaista bio fantastičan i zaista bilo šta da kažemo, njegovi rezultati, njegova dela su pokazali šta je. Šta će biti, vidite, često pitanje se postavlja, znate šta, mene ceo život pitaju, znate ko je naslednik, ne znam, ovog pevača pa onog pevača. Ni Saša Popović ne može da ima, on je bio originalna ličnost, znate, koja je, radio je to zaista vanserijski. Pustimo da vreme pokaže i da oni koji razmišljaju zaista o zvezdama Granda, meni lično, ja bih volela da se to nastavi. Zašto? Zato što je to jedna jedina transparentna firma, organizacija sa savršenom organizacijom koju je Saša postavio, gde mladi pevači zaista mogu nešto da naprave u svom životu. Zbog toga bi to bila šteta da se prekine, jer znate koliko se rodilo ljudi i znači pevača i pevačica koji su, svi oni koji nisu pobedili su postali baš uspešni. Znate, ja nisam pobedila na Euroviziji kada sam pevala pesmu Miki Mićo, nisam pobedila na Euroviziji sa pesmom Sitnije, cile sitnije, ali to su sada dva vanserijska hita, tako da ja ovo pričam zaista za sve. Jeste fenomenalno biti prvi u zvezdama Granda, ali to ne znači da vam je to jedina odskočna daska. Mora mnogo da se radi u karijeri, mora ozbiljno da se radi u karijeri, moraju da se biraju prave pesme, mora da imate jedan jako iskren odnos, jedan veoma pošten odnos sa publikom, jer kad vam se desi publika i narod, to je nešto što mora da se veoma poštuje. I kad vam se dese novinari, to mora da se mora samo da se sarađuje. Moram da vas pitam,
uvek se pojave neke spekulacije, neke loše stvari. Evo, nakon Saletovog odlaska počelo da se spekuliše da niste bili u dobrim odnosima, da demantujete samo to. Ne želim uopšte pričam o tome, znate šta je. Breno, Saša Mirković je izjavio da ste Saša Popović i vi bili u vezi i da ste živeli zajedno, a potom da ste postali kumovi. Kako to komentarišete? Ne interesuje gluposti. Svet u jednoj... Ajde da vidimo. Da, pa ovo je ideja Bobina da njegova želja je zaista bila, on je čovek jednostavno prošao ceo svet i njegova želja je bila da u Srbiji postoje najbolja vina koje bi on uvezao od najboljih proizvođača na svetu, a vi znate da su naši najbolji proizvođači na svetu, da su, ne znam, u Sloveniji Simčić, zatim u Argentini, u Kaliforniji. Njegova želja je bila da se donesu koja su najbolja na svetu i da prezentuje preko, naravno, svoje kompanije, da se ljudi upoznaju sa jednostavno nečim što je novo, što je drugačije, a što ima taj ukus i zemlje i sunca. Ja sam degustator, jednostavno probala sam sve to, moram reći. Vi ste ovdje pozivali što daje sud, jel da? Kako je to može... Ja moram da priznam da su zaista fantastična. Ja se nadam da će večeras za vas mediji isto tako biti posluženje obavezno, jer vi to morate da probate, jer on je to nazvao jednostavno celu tu kolekciju Svet u čaši. Odlično, super, hvala vam. Ja moram da vam se zahvalim zato što oni već počinju, a inače vas molim da nemojte pitate gluposti zato što znate da postoje ozbiljne stvari, postoje one stvari koje su totalna glupost, pa mi je neugodno i da pričam. Hvala vam. Hvala vam, Breno. Samo Breno, samo čekaj, skinemo bubice, pa i slikajte.